Preduit mi za Prijovićkin koncert. Vidite šta sam kupila, znači imam ove bronzing drops i onda samo stavite to i dođete ovako i frk. I onda to kao namožete pre pudera. Aleksandra Prijović je jedna od retkih žena u kojoj sam ja bukvalno zaljubljena. Kao bez i malo sprdnje, ja sam zaljubljena u tu ženu. Od trenutka kad je ona meni u budvi namignula, ja sam njena. Pogledajte samo koliko je ova modrica. Sve rekao da je juče bilo brutalno, tako da sigurno sam da će i danas biti. Ali, ajde malo da vam pričam o Parizu. Znači, što se tiče Pariza, bilo je brutalno. Natalija koja se preselila u Nemačku uspjela da ubedi svog brata i njegovog druga, tj. I njenog druga, da krenu sa nama, tako da smo imali veliko društvo i bilo je brutalno. Bukvalno što god da smo radili, da smo sedali na klupi, nama je bilo ekstra zanimljivo. A sada znamo da ćemo proslaviti novu godinu u Nemačkoj. Nisam kupila ništa što sam zamislila ili što sam mislila da ću da kupim. Kupila sam patike, to je jedino što sam htjela da kupim i kupila sam. I potrošila sam 500 evra u Sephori. Da li mi je to trebalo? Apsolutno ne. Da li sam bila srećna? Bila sam presrećna. Hoću vam reći da niko od nas sedmoro nije neki naročito ljubitelj muzeja ili da ga nešto pretjerano interesovao Louvre, ali kad smo mi došli u Louvre, ja ne mogu da vam objasnim koliko je svima nama bilo prezanimljivo. Znači, bukvalno smijali smo se sve vrijeme, sprdali smo se, na kraju se ispostavilo da je Louvre bio zanimljiviji od Disneylanda, bukvalno. Jedino ono stvarno što je katastrofa jeste što oni stvarno, ali kao bez i malo sprdnje, bez ikakve šale, neće da pričaju engleski. Neće. Znači, meni su ljudi, upozoravali su nas ljudi, ali kao, ja stvarno nisam verovala u to, jer kao, kako možeš da očekuješ da ako se obratiš nekome na engleskom, da će onda ti odgovori na francuskom? E pa oni to rade, znači ti ga pitaš, hi, can I have one cappuccino? I oni krenu da ti parlaju na francuskom. Prijatelju, ne razumem te. Znači da znam francuski, pričala bi na francuskom. Nemoj da si bezobrazan. I to je stvarno bezobrazan. Znači u najposećenijem gradu na svijetu ti ne možeš da ne pričaš engleski. Razumem ovako na ulici ljudi ne pričaju engleski, ok, ali ti ako radiš u ugostiteljstvu moraš da znaš engleski. Jedino gdje su pričali engleski je bio Disneyland, bukvalno jedino. I aerodrom, izvinite, aerodrom. Ne znam da li ste vidjeli video pre ovoga, ali ja ga još nisam izbacila u trenutku dok ovo snimam, a već se kajem. Ali ne, ovo je za smiješno, je bukvalno forica. Ne, a morate priznati smiješno. To je bilo to, imate storije sa koncerta na Instagramu.